U naseljenom mestu Pavliš predstavljen je kandidat koalicije Socijalistička partija Srbije Jedinstvena Srbija za odbornika u Skupštini grada Vršca. Ja sam Ćirković Maja, kandidata sam na listi za gradsku skupštinu, ja i Slobodan Janković ispred sela Pavliša. Ono za što ćemo se mi zalagati u našem selu jeste da se zameni ulična rasveta koja je već stara i koja je dotrajala, 40% ne radi, da se već jednom uvede kanalizaciona mreža u selu Pavlišu, da se presvuče asfaltni put od obilaznice do sela i da se nađe neko rešenje za taj potez, da ima previše smeća, ljudi bacaju, da se postave neke korpe ili nešto da... neko slično rešenje da se nađe. Pozvala bih sve meštane sela Pavliša da izađu 24. zaokruže broj 3, da glasaju za koaliciju SPS-a Jedinstvena Srbija, jer znaju za koga glasaju, glasaju za svoje meštane, za ljude koji poznaju i koji su im tu.